Nadam se da se vidimo. Ali to nije pobeđujuće. Ti nikad nećeš biti moja žena. Ti nikad nećeš biti moja žena, jer kažu, nisam čovek za tebe i ko zna kako će mene tebi još blatiti. Na tvojoj kanici pisat će cena koju ne mogu pesmama platiti. I svu tu paradu kiča i paranoje, gomile mesa i skupih pića, svatove bučne ti zemljake u kolu što preterano se znoje. Samo sam loš pesnik, uz to romantičar, tebi draži je surovi pragmatičar. Njegov prsten silnih je karata fuzija, a ja za tebe imam onaj od celofana sa Drine, sav od pesničkih iluzija. Nećeš ti sa mnom, nećeš mi biti ženom. A ja bih protiv sebe, za tvojom ja bih senom, u tvoje ja bih carstvo, na stranu snobizam tvoj i pomodarstvo, drpanac bez zvonjka i filera, u društvo bi majke ti gospođe ministarke i oca kvantaškog dilera. Krv samo mogu da vam popravim, nulta, RH negativan, univerzalni davalac, pristajem pokondirenih apetita, bit ću vam talac. Ali nisam onaj kakvog begenišeš, ma znam te, draga, kako dišeš. Tvoj budući bit će od titulara, sin preduzimača ili perspektivnog političara. Ja nisam čovek za tebe, ti nisi žena za mene. Nikada ti i rasejani poeta, baš kakva šteta, kakva drama, neuzvraćenu ljubav slavi, skoro bi mogla u pesmu da se stavi.